Pozdrav gang, dobrodošli u novi YouTube video. Danas je Liam nenadano dobio novog kućnog ljubimca. Ovo je njegov bratić, svi ga znate, pišite komentare s kojeg videa. Treći, šta ste njemu donio? Zec. Kako se zove zec? Ne znam sad točno. Ne. Uglavnom ljudi, već je nastao veliki problem, šta se dogodilo? Liamu je ošao ispod palete zec. Uglavnom, jutros mu je Marcel donio zeca, Liam nije uopće znao, a Liam je htio, ko je gledao naše videe, stalno Liam govorio da hoće zeca. I on mu je donio zeca, Liam se iznenadio i Liam ga izvadio i sad je dolje problem. Zec, ne, pitanje, će preživi zec ili će umrijeti? Pa, ne znam. Lila, a? Uglavnom, ljudi, ostavite do kraja videa da vidimo hoće li ovaj zec preživiti ili neće. I sad imamo vidjeti dole šta Liam radi, ćemo mu ići pomoći. Da. Ajmo mu pomoći. Liam je već lud. Poželite nam sreću da preživi. Ajmo vidi. Evo, ipak se Tin ustao, ide i Tin s nama. Čekaj, ali ti voliš zečetinu? Ej, a mogli bi reći Liamu da ćemo zaklat zeca i... Da. I pojez ga. Ajmo. Evo, pogledajte vi ovdje sad situaciju. Da li ja me objasnim šta se dogodilo? Dobro su zeca i sada... Sad tu otišu ispod paleta i... Sad ne znam kak da ga dohvatim. Ovo, pa Sinko, to ima 6 tona, kak ćemo to makniti? A kak ćemo ga staviti? Liču, gdje je zec? Tu. Ajde, nekak da vidimo. Upali bljeskovic, tu. A? A s čim ti to, šta, zašto bušilica? Nije valjda bušiš zeca? Ne, da plašim. Da, da plašim. Evo ga, vidite zeca, ljudi. Evo vidite ga tamo. Evo ga, vidite tamo. Ja sam... Ja sad sam maknio. A čekaj, zašto tu hranu stavio tu? Pa eto da može doći kad bude bilo. Lijeme, slušaj me, imam jednu ideju. Vidim da je taj zec stulav. Imam ideju šta ćemo napraviti. Da ga uvatimo i da ga mazemo i da ga za ručak spremimo. Pa ajde kad viš kada je tulav. Dobre, dobro, šta, pa zezam se. Dobro, nemoj me tući. Ajde kako ćemo ga uvatiti, koja je taktika? Pa da magneš tu. A nemoj plakat, uvatit ćemo zeca, Ljube. A di bi ja pojao zeca, jesi ti... Pa ja se šalim. Dobro, ajde, dobro. E, a čekaj, kako mu je ime tom zecu? Ne znam. Ajmo mu neko ime smisli da ga možemo dozvat, razumiješ? Tine, kako će mu ime dati? Neće on. Ajde, daj ti, onda zvat će... Branko! Kako? Ja može Branko li jame? Ne. Evo, odi Branko! Ne! Nego? Roki! Roki! Ajde, zove ga onda, sad će doći odmah. Ko je on, žensko ili muško? Muško. Muško, onda je Roki dobro ime, ajde. Roki, Smoki! Ajde, zovi ga! Roki, Smoki! Ajde, daj meko. Ajde, idi tamo na ovu stranu, tata! Ti, na ovu? Da, tamo! Da ga dočekam tu? Da. Ja znam, ljudi, šta ćemo napraviti. Pa Gricka, ljudi, Gricko! Ne! Šta ne? Ne pušće ga, ma majs! Tata ga samo zezo, sad ćemo mi uhvati zec, ajmo li jedno. Ti ga samo čekaj, ja ću ga meklo. Kako se rekao da se zove? Loki. Loki! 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 Mama! Ja sam donio u ovom zeca i on je sad... Liam ga izbacio van i sad je pobjegao ispod palete. Evo li jabe, sada kod tebe? On nije izašao do kraja. Sad ćemo mi to riješiti. Ma da, da. Ja imam ono misko, da. Samo ljudi, ako Gricko uđe, mogu bi pojest zeca. Ajde! Opa! Da, ja sam ti da mi je ruku kad kaže. Mama! Pa li jabe, dohvaćam ga povići. Dobija. Bog zeca. Pišite u komentare da mu idući put donese svinju. Mislim da bi to bilo puno bolje, a? Da. Jer svinja ne može pobjeći ispod, razumiješ? Da. A Ličo, Ličo, šta kaže da ti svinju donese? Ne! Ne, meni da donese, da je jaha mora. Mera jar bana hai dola, aur phool khile hai. A znam koja je taktika, da ga sovu da plašemo pa da ode ovak tu. Uvini ga, još. Ide. Nemoj, ti. Pazi. Evo ga, jej. Evo ga. Jej. Evo zeca. Jeroti, jesu
Poznajte Rokija! Ovo je Roki! Igaj! Da je Joki! Ljudi, sada moramo vidjeti reakciju, kako Grisko reagira na zeca. Hoće li biti prijatelji, razumijete? Šta misli, hoće biti prijatelji oni? Hoće, ja mislim. Zec voli pse. Pa, ne znam. Treba vidjeti, a? Ovo je moj novi zec, Joki! Upoznajte ga! On je muško i... Nja! Gdje da vidimo kako će Grisko reagirat? Grisko! On se usao. Kako je Grička ga odvezi? Nije valja se Grička boj zeca. Da vidimo kako je Grička. Gričko. Gričko. Gričko, pa to je samo zeko. Gričko se uzra zeca, ljudi. A to je kaputa. Ljudi, idemo zeca odnesti na travu da pase. Ako ne utekne. Sam brzo. Ljudi, ovo mi je najbolji pokonik. Aj, bježi. Joj, usro se, zvidli ste. Nije, to su šokolade bomboni. Aj, pojedi to. Aj ti, pojedi. Dam ti 100 eura odmah. Marcel, šta je to? Pa ne znam. Šta je to? Gov! Ne znam. Nije. Zec je samo uplašio. A sve jedno mali. Daj, zec je. Pišite u komentare šta mislite koliko je star ovaj zec. Evo, Kosero, gdje da ga vide oni, gdje da ga vide gledatelji. Evo. Joj, još jedno govno moj, ja, stresi mu to. Gdje zec kod komšije? Evo ga, imamo polaz. Lijan, već tiši izgubi danas tog zeca. Evo ga! Sam ga je... Maceo, drži ga! Ti ga drži. Drži ga! Alergičan sam. Maceo! Drži ga ti. Pa imaš i ti ruke, nemam sam ja. Ali ne mogu se vratit. Možeš, moj. Treba si dati mene. Joj, ispusti, ali ja me, ako taj zec danas preživi, ja ne znam šta. Marcel, imam ja ideju. Ajde ti tog zeca uzmi nos doma. Nazad, okej? Okay? Okej. Okay. Upela mu glava. Ode, ode, gotovo. Ne, nije gotovo. A daj, nek nekoga primi dok se... Daj meni, daj meni. Pa, daj Tinu. Joj, govno. Tine, pipno si govno. Prvo iz ruke govno. I ne mogu držati jednu ruku. Ljudi, 5-6 godina! Ne, no je malan. Au, ogrebo me. Ljudi, vidite ovo bijelo. To, na ogrebo. Kao da je na struju. Daj, da, kao da je na struju, neki zes. Kolo me sada! Šta ćemo sad sa njim? Eto. Aj, mislim, šut. Ljudi, idući dan, idući video, pripremamo gulaš. Ne! Pišite u komentare. Ne! Žalimo se, Lijane, pa šta mi isti? Nećemo ga na gulaš, nego ćemo ga smisliti. Ne! Ljudi, ja ne znam zašto Lijan tako ne utiče, ne. Mi se samo šalimo, ne bi mi njega u gulaš, ali vi pišite u komentare koji sljedeći video da snimamo sa zecom, šta da radimo s njim, razumijete? Da ga učimo, da ga učimo skejtat, neke dobre... Šta li ću? Rekao da gulaš! Aha! Na cepi! Šališ se! Neće te više ulazit, neće te! Ispočeli smo iz vlasa da radim. Ovdje sam sada počeo, tu bi je popio! Filipe! I skoro je upo! Ne možemo gulaš, pa nema ni popio. Pa da. Aj, šutite! Neka da udebljam. Ajde, sad ga pusti, ne može sad pobjeći. Čekaj, on će biti u garaži spavat. Svako bazen, mode! Šta ko bazen? Ne znaju da će plivat. Ajmo vidjeti da zna plivat. A ne! Pa, planuje! Dobro pitam, samo ja ne znam, Lijame. Ima si zeca kad ti bio gleda. Ja imao zeca. Jes. Što me udaraš? Ljudi, sad idem u podna zecica sa našom ulicom. Daj. Ajde, da. Ja ću ti ga što ti dvojiš. Vodit ću ga na biciklu. Evo ga, stavi ga. Mislim da vam tu stane? Taman. E, predobro. Ajoj, kako slatko. Kako slatko. Sad kad mu ispadne, Lijan ga pregazi. Da bih to mogla bi govit, Marcel? Bi. Ali ima sad problem. Koji? Kad budem silazio s bicikla.
Ja ga tam spuštati, on nema mnoga. Sad ću ga malo posjetat, Marcel. Oš probat. Nijem probao moj BMX. Aj, probaj. Ajde. A ja idem prijateljima svojim pokazat zeca. Ne, zeće, ne, nemoj se bojat. Nemoj se bojat. To je zec. Gdje ste da bavio? Ega, to je od mog. Zec ovako drži, zao. Ne! Ovako se drži zec, pusti. Ne! Pusti, slobno, zec. Nemoj ga! Gdje ste da bavio? Oh. A to mi je bratić dao. Samo jednu? Da. A nakon je muško ili žensko? Muško. Zovemo ga Loki. Loki Smoki. Sam to još pazit da se ne posele. Ajmo na travu, da. Evo ga trave. Trave. Znaš da taj zec plavi, Martina? Znaš da ti je muško? Znaš kako se zove? Kako? Loki Smoki. Ovo je ne! Kikiliki. Ej, ga sad. Kikiliki. Ovi kak imaju male šape. Vidi kako. Nja. Znaš šta ima 5-6 godina. Martina, kaki ti je zec? Dobar. Hoćeš da tebe jednog dovezemo? Da ga u kući imaš? Da me se posede, jel? Pa možda staviti u šupu, ali trebaš hrana, žita, kukuruza i tako. I daš u trgovinu ići biciklom po mrkve i eto. Ajmo, Loki. Evo da malo upozna našu. Vrati ću neku kolica liču. On je tu stavio pupa gumu. Ha? Pa nije ti za zesa da ima kolica. Kolica za kupica. Pa da! Da ga malo sa ulicom upoznam. A imaš ti ovo. E, pa ja imam tačke. Isto. Ko je brži? Tri! Četiri, sad! Evo neko od koga li ja brži. Daj da mi upozna trampolin. Bravo, vidite. E! Prvo patka, sad zec, šta će biti treće? Daj mi upozna trampolin. Pusti ga da vidimo gdje. Ljudi, daj mi upozna trampolin malo. Ljudi, s ovim ću ga hranit. Dok si ti i tim bio bebom. Gdje vam? I kad je Liam bio. Da. Joj, soj zec. Posti. A u dobroj vodi, opija vodu. Pije. Glisko naljeće ova zeca. Da. Ajdemo sad šta će raditi. Ajde, makni mu se. Da vidimo reakciju, ljudi. Pas i zec. Pogledajte, nikog neće dirati. Evo ga. Dirati. Doći, prijatelju. Evo ga. Pusti da. Da će on zavoljiti. Tata, tetak mi je sad naš reku. Šta? Da ga sajem tu kamion i da ga vozam. Aj, bi biješ to van. Zeka. Je li opet utekao? Ja ću ga voda. Nije utekao. Ja ću ga voda. Ajde, majce, vidi ispod trampolina. Martina! Evo ga. Martina, evo ga. Martina! Ne. Evo, došao Gricko da spasi zeca. Ela, Gricko. Tako je. Tam, majce, dođi mi brzo ti pomoć. A ti, Martina, nosi ga. Iskočit će mu. Martina, nosi ga! Hajde, Martina, da prekrijemo. Da. Da ne može više. Ma ne tako, okrenite nas. A je prekriveno, pa kao ti. Martina, imam ideju. Ajde, reci Lijanu da ćeš ga sad iz toboga tu pustiti, daj vikim. Lijana, sad će ga nisam. Joj, nemoj samo da odem u bazen. Ljudi, znam da mu napravimo kućicu. Ljudi, sad gledajte što, kak sam to mislio. Ljudi, znate što sam planirao, uzmem neku dekoru mekanu i ovo izlazem ovako kao
vrata i tu stavimo unutra neku kao na pod i da mu to bude kao mekano i to. Ajmo, gdje skalpel? Oj, gdje sam ja to došao, samo me gnjave. E, sad ćeš vidjet kako je meni cijelo vrijeme. Fuj! Što je? Aj, posao se. Posao se. Jaj. Ličo, ajmo dogovor. Ajmo. Ali se sudio to pojesti jednu? Ne. Zašto? Orda ti sad istučan. Pojedi ti. Ljudi, sad ću ja prenkat svu djecu u Ani. Vidjeli ste da je ono zec posere govno? Kao ono, ja ću sad uzeti ovo koje doslovno izgleda kao zeće govno, ja ću otići van i kao pred djecom uzeti to, bacit ću na pod i početi to jest, da vidimo njihovu reakciju kakva će biti kada budem jeo ta kao govna s poda. Evo ga, pogledajte kako to izgleda, isto kao govanca. Idemo sad van da vidimo njihovu reakciju. Ide ovako, gledaj. Ličo, pogledaj koliko je ovdje govna istro. Brzo dođi, vidi. Brzo. Martina, dođi, vidi ovo, brzo. Ako se ovo usudiš pojest, dam ti sve pare što imam. Sve ti pare dam. Gledaj koliko je. Ajde. A šta ti meni daš ako ja to pojedem? To su pohuljice. Lik me provalio. Lik me provalio. Daj plan. Nije mi uspio plan. Daj nam. Ne. Viš to su dobre. Ljudi, sad idem svom lakiju kupiti mrkve u trgovini. Okej, ljudi, krećemo. Lokiju mrkve, vidimo se kad kupim. Dobar dan. Dobar dan. Jel imate mrkve? Ima, koliko? Treba mi za zeca. Koliko? Ima 5-6 godina. Pa ne znači to meni ništa. Koliko ćeš? 2, 3, 4, 5? 5. 5. Jel 6? Jel 6, ajde. 6. Evo ga, 6. Ali jel su ovi gore jeftiniji? Ovi tu? Manji, da. Onda ti ih mogu kupiti. Evo ga, ljudi, kupili smo i kupili sam bratiću i Tinu i sebi bombone. Evo ga, kusu. Idemo sad nazad. Majce, evo. Daj Tinu. A meni? Da. Hvala. A Martini? Se bolavio. A daj već u svojim. Ljudi, kupio sam 6 komada mrkvi, sad ih idem oguriti i napravi to. Ega ljudi, ogurio sam mrkvi, sad idem da zeću. Lucky. Zeći. Neću mrku. Mace, drži ga. Hajde, dođe meni. Joj! Divno sam govno. Eww! Dobro, nisam pun. Primi ga! Nega neko primi, tako divljak. A divljak. Ima sam. Ima sam sviđa. A di on? Gdje? Kako je on pao? On pao? A ko će ga sad hvatat? Ko će ga uhvatit? Morate ići. Ljudi, zec me pobjegao, ako on neću, onda ću ja. Ljudi, sad gledajte kako se napravlja zec u kućicu. Uz pomoć nas. Dobro je došao. Evo ga, tu je zec. Gle, predstavi kućicu. Ljudi, ovdje ovak ima veliki putić
To je dnevna, jel? Da. Dobro? Ovo je dnevna, ovo je kuhinja. Mhm. E tu gle jede, gle te jede. Znači, tu smo branili sa ovim da ne može preskočiti. Znači njemu boksačke, što on trenira boks? Ne, nego da drži da ne pobjegne. Aha. I vidite, on tu jede i pije. Gle, ovdje mu ima vodu, ovdje ima sok. Gle, tamo jede krumpire neke, šta jede? Kukuruz. Ova, kao neki posebni pelet. Pišite inače u komentare šta zečevi jedu. Ne znam, ali možemo dati ovog peleta za loženje. Ja, treba posebni biti, poseban. A može ovaj biti? Pa može čak. Može, a? Pišite u komentare, ali on to jede stvarno. A ljudi, i on jede kupu. Stvarno? Da. Kupus mora jes. Da, zašto? Imam ja zece isto. Stvarno? Ali većeg sad. Ljudi, a šta je to? Ovo, pogledaj, oni ćemo biti pomoći i ovo vas dalje figuda. Ne smeta. Kako neka treba. Ljudi, pogledajte koliko žita imamo. Odlično, nemaš da ne sam zavljati. Evo vidiš, evo ti ta pelet. A ovo smo mi napravili kukuruz, pelet. I ove neke još sitnice. Crveni kukuruz. Ljudi, ovo je moj najbolji kućni ljubimac i najbolji pokon. I on će sam sa mnom spati. Volim ga više od sviju. I baku volim isto ko njega. E, mom ga ljudi upoznat sa kućom Tonis. Ovdje ja sjedim kad igram gaming. Ajmo malo igrat gaming. Ja igram Minecraft, ja sam pro! Idem spavati sa Zekom. Aj. Da mu ne bude hladno po noći. A vi bacite ta like i subscribe, ak ne bacite. Ovaj, ak bacite ta like i subscribe. Dobit ćete i vize, it's a ging ging. Don't forget to subscribe, okay?